Evo, evo živim. Ne, sad ćemo lepo da zapišem taj tvoj kobi tablice. I bude falo njega za nama. Sad ćemo se ova pandura ovog Paunovića izgučer, brati, zbog ovoga. Mamicu vam jebem lopovsko, ja. Čete kitu moju mamu vam jebem. Dajte li gimiti više? Nema. Dragan, Jovanu, se tvoj. Dragan, gdje si ti više sad? Pa ne možu pušći, gdje mi to nisam boli. Aj, aj, stovare. Ajde, stovare. Ajde, stovare. Ajde, stovare. Ajde, stovare. Ajde, stovare. Stovare. Zvat ću ja Paunovića da ga pitam na koga se vodi komi, rate, u mom Beograd ću proveriti. Proverit ću ja preko Paunović, tabu ćete sve proverim, rate. Tako, lepo, da. Da mi nismo naišli, je bio tore ceo nju. Ma ne bi. I sutra bi došao, i preksti bi došao, i kad iz Bojana doći. I svaki dan bi došao, i došao bi u august. Sve bi došao. Beho, ma mamicu. Ja vučem, ja kad bude rekao Saši, i njiću čak. Ja ima da zbrukam po vojici tamo, jebem vas glupava. Idite krajite u Glubinca, ne u Krnješevce, jebote. Gdje mogu da veraju? Ja prošli godin, ajde... 25 bala. 25 bala odnog. Šta prat, jebe, kako dođem po tebe? Kako dođem po tebe? Brate, mučim se, kupujem džubre. Uzijem na crtu džubre, da bacim, da nikne, da pokosim, da rovatim. I vi dođete i na belo mi odnesete. I kajete, hvala brate, beli kombi, još imamo balanac kurac. Jebem ti život, jebem brat. Registrova, niti ima savreću, niti ima dozvolu, nima ništa, bro. Nemo tu zjebancije, brat. Svako kolo. Svako kolo je noćno prošlo. Ja dođem na graju, nema. Ali nisam ja ni imao prošlo. To skupio jednog kraniča, nema šta da dam da jede. A što bas kod mene? Idi, brate, Glubince, krati ne kod mene, jebem ti život, jebem i sve u pičku materinu. Zame Dejan, evo, imaš Dejanu broj? A nemaš to jedan Dejanu broj, brate, mene Dejan ne zanima, brate, mene zanimaš ti. Tebe sam uvati, sam Dejanu uvati, Anje. Pa dobro. Pa brate, dobro, brate, nije dobro. Kad budeš kupio dete, evo ti moj broj telefona i doću da pokupim, da patim dete, pomoći. Pa da. Evo ti moj broj, evo nek idu sa mnom kod mene kući, ti živim, uvojiti tamo u ulici, šta? Neću ja da pravim problem. Sutra kad budeš vuko detenu, dođi. Ajde, idemo. Nemoj da slučajno budi putu. Ne, sutra kad budeš pokupio, dođi po mene, zove, evo ti moj broj telefona.
i zove me da ti... Da dođe policija po tebi. Ajde, ajde, mani se za policiju. Kupio sam konjića, nisam imao šta... Da su pokvare, nisam pokvare. Pa dobro, jeste, ja sam... Jesi cigan ali kraj, nisam cigan i pokvare što kraje. Dobro, izvini, brašo, nisam kupio. Nema tu brašo, brate. Izvini, ej. Da, izvini. Ajde. Evo ti moj broj telefona, nije mi te lepo. A bala dete nas kupa 3 evra sad je biga, ajda po kosi je buda ranije. Ajde skoristimo 30 bala, 20. Evo ti moj broj telefona, evo Čale po telefonu i evo ti. Ne, ajde sad za plažu, ja vas kratim do kuće, vidim gdje ćete biti. Pa da, ajde da vidiš gdje mi je kuća. Ne, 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 pa da. I dođi sutra kad budeš Vuko detelju. A ne, pa ja znam gdje ćeš ti stati na drugu tuđu kapiju. Dakle. Ajde. Pa ide što dođe sad kuće, sad ti je.